Plavi zec iz pesme Dušana Radovića dospio je na scenu Narodnog pozorišta Pirot. Čudni zec, jedini na svetu, nema prijatelje. Zato pravi rođendansku žurku i poziva sve stanovnike šume. Postepeno uči o drugarstvu i deljenju. Uloge u predstavi tumače Aleksandar Radulović, Milan Nakov, Danijela Ivanović, Aleksandra Stojanović, Aleksandar Aleksić i Natalija Geleban. Nataša Ilić je napisala jednu, po meni, prelepu, dirljivu priču o prijateljstvu, a to je, bojim se, nešto što smo malo zaboravili danas. I nekako ova priča jeste namenjena najmlađima. Do sada smo sa Alisom u Zemlji čuda i Malim princom nekako težili da pokrijemo taj neki srednji uzrast. Ove godine čast za dečiju predstavu su dobili najmlađi i mislim da je to nekako lep podsjetnik. Ono što je mene lično privuklo, to je taj neki tužni moment na kraju kad da on shvati da nema prijatelje, da želi da ih ima, ali da ne zna kako da se druži. I negde, evo, po reakcijama dece na premijeri, mislim da smo postigli cilj. Opet sam Vuk, ali da, sad upravo baš drugačiji. Nije zao, neće da bude zao, nego hoće da igra balet. Hoće da igra balet i zaljubljen je u ovcu, Roze Ovčicu, inače balerinu. I lepu poruku šalje dece. Lepu poruku o prijateljstvu, o različitosti. Deca su s pažnjom gledala komad, a u određenim situacijama želela su da se uključe u dešavanja na sceni, dovikujući uglas likovima šta treba da učine. Mislim da je veoma važno da od malena deca pre svega se uče pozorištu, da stiču tu naviku da dolaze u pozorište. Naravno, priča će uvek biti različita, uvek će biti nešto drugo, ali mislim da je to neko, ne znam kako da kažem, oplemenjivanje deca od samog početka, dok su još mali, vrlo bitno. Mnogo je teško, naročito danas, razumeti dete. Mnogo je teško prilagoditi mu se, a opet s druge strane preneti mu neku poruku. Naročito ovako kada su mali, kada su ovog uzrasta, zato što je stalno potrebno nešto što će im držati pažnju. Stalno je potrebna neka, da ne kažem, atrakcija ili neko dešavanje, nešto na sceni. Kostime je radila Magdalena Klašnja, a za scenografiju je bila zadužena Andreja Rondanović. Kompozitor songova je Stefan Filipović, a koreograf je Tijana Ćirić.